Toliko se loše osjećam da, Mina grcala u suzama dok je izgovarala ove riječi za Mensura, muk za crnim stolom. U toku je emisija gledanje snimaka koju vodi voditelj Milan Milošević. U narednom klipu je prikazana svađa Mensura Ajderpašića i Milice Veselinović. Milan je riječ dao Mini Vrbaški. Ne interesuje me ovo jer sam toliko loše da ja možda napravim malo šale i onda vidim kako se ona kida. Eto, ne mogu. Mislim da sam ja previše nekog povrijedila da bih ja radila loše. Ne želim više u ovoj priči da učestvujem. A to da sam jedna, jesam i ne postoji druga, rekla je Mina Vrbaški. On je svestan da njihov odnos nije dobar. On želi da se potrudi da dokaže svima da će ovo da uspije, rekao je Fran. Ja sam joj rekao da ako se ispostave neke stvari onda nema budućnosti. Ja brinem o njoj, jednostavno prejak mi je osjećaj kada nekog volim. Nisam ušao ovdje da se ženim, ja nemam te namere. Ja nisam došao sa tom namerom. Ako treba da bude, bit će. Ako ne treba, neće biti. Može se desiti neka svađa za par dana pa prekid. Bura nonos, ona konstantno kada ja dođe neki snimak, ona ide predaleko. Svega je bilo i prije Mine, nije samo kada je Mina ušla, rekao je Mensur. Ja znam koliko ja volim ovog čoveka, ja nemam snage da se dokazujem ni ljudima ovdje ni ljudima napolju da dokazujem ljubav. Ostala sam mu lojalna i kada sam trebala i kada nisam trebala. Ja ću da sumnjam sve dok ne izađem odavde i kada budem vidjela stvari napolju. Mi kada smo raskinuli prvi put, ja od tada nemam povjerenja u njega, rekla je Milica.